ja se zalažem da ti dobiješ uslove da živiš, a ne da te reklamiraju kako ti je teško. Ja to ne shvatam. Znači, 21. vek, uopšte, ti možeš da imaš to, ali ti treba da imaš kuću, pa da ideš da čuvaš tamo i da se obrijaš, da si zdrav i prav. Ja ne reklamiram pantu čudaka, ja hoću da reklamiram pantu koji živi normalno kao i svi ljudi. A? E sad jeste rutavi, ali mora tako da bude, jer on ne živi u pećinu, a ne živi, Bravo. Ne živi u... Ne, ali 21. vek da ti dozvoljavaju da živiš ovako, a da nemaš negde da se svijaš, ja to ne prihvatim. Da se razumemo ti ja, znači, to što dolaze, da na tvoju muku pišu ja to ne prihvatam. To je njihova stvar, svako procenjuje. Ja hoću s tobom da razgovaramo o tome da je tebi, kao svima, potrebno živiš normalno. Ja to što ti radiš ovo, to je tvoje neko zadovoljstvo koje može ili ne mora da bude. Ali ono što mora da bude, to je da ti država obezbedi da živiš dostojno kao svi ljudi. Ja ne bih voleo sa državom da se kockam. Evo, ovaj most ste snimili, ja sam ga napravio bez plan, bez dozvolu, bez ništa. Međutim, oni su dolazili da ga ruše, nisu uspeli. Bilo je 10-20 čoveka, grupa građana, 50-100 čoveka su se potpisali. Ja finansiram i ja ga pravim. E, međutim, nemam dozvolu, svaka čast. E, oni su dolazili da ga ruše. Ja sam napravio kuću, imao sam skraćeni projekat, papiri sve. Dolazili su i porušili su 30-40 kvadrata. Imam slike koje mogu da vam tebi pokažem, sve meni. E, tvoju kuću? Tamo gde sad žive 4-5 kućne prijateljice, u toj kući. E, i onda ja dođem, dovedem plek muziku, oni milicija, sud na juređi tamo, kolo, vam polo u reku. Dobro, ajde vidimo se. Ajde, vidimo se, ako za treba je o telefon da ti dam, pa ako... Ajde, ti li imaš i telefon? Pa imam, dao mi je B92, samo za lekovi, za takve stvari, on mi... dao to da, kaže, pak je, ali takav, to da čuje. Ovija, kaže, strošiš, kaže, po... Ajde, koji ti je broj? Pa ti li ga na pamet ne znaš? Ono je da li je, ono gdje menjamo ove, stalno ove, stalno gdje menjamo ove. Samo novini imaš telefon. Evo ga pak, 061. Čekaj, ja ću da ga slikam. E, te teka. 061, 154, 62. Koliko od školu imaš? 23, 4 razreda. Ajde, Panto, pozdrav. Radiš za novine, za informer? Da, ovo je za portal moj. A za informer? Da, ne, to ne radim. Ne može. Ajde. Može je to? Ne. Ajde, čao. Ajde.